Radio Snaga naroda, Ruski sat. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Pomaže Bog, dragi slušalci, ponovo sa vama program Ruski kao što jeste, sa zakašnjenjem, izvinjavam se zbog kašnjenja. Na početku nekoliko lepih vesti iz Beograda i o našem radio. Dakle, od juče, od 2. juna, ponovo s vama Marko Janković svakog dana 8 četvrtka u novom terminu od 20 do 22 časa. Moram da napomenem da kako smo svi svedoci nenormalnog stanja u srpskom novinarstvu i kako nezavisni novinari jedva sastavljaju kraj s krajem, obaveštavamo svi prijatelji u Srbiji da mogu direktno da pomognu Marku Jankoviću uplatom preko postneta na broj 061-658-7860. 061-658-7860. To isto se tiče celog našeg radio, zavisimo samo od vas, želimo da zavisimo samo od vas. Nažalost, finansijska situacija nije ružičasta, tako da molimo vas koje u mogućnosti da nam pomogne preko PayPala ili na drugi način, a uputstvo za ovaj način se nalazi na sajtu radio. Još jedna lepa vest iz Beograda. U Ruskom domu 9. juna održava se koncert etno grupe Trak. Početak koncerta je u 19:30 uveče, cena ulaznice 300 dinara. Ulaznicu možete da rezervišete direktno u Ruskom domu od 9 do 22 časa. Možete to da rezervišete i telefonom 011-264-2178. U Ruskom domu 011-264-2178 i podignuti na sam dan održavanja koncerta. Možete da rezervišete ulaznicu i preko interneta, a uputstvo za to se nalazi na sajtu Ruskog doma. Dovoljno da ukucate u Google Ruski dom u Beogradu i taj sajt izlazi kao prvi. A sad se vracimo učenju ruskog. Ja se izvinjavam što prošle nedelje nije bilo održan čas. Se nagomilali neke druge stvari. Tako da pre svega se podsjetimo onog što smo radili pre dve nedelje. Bavili smo se nekom vrstom orijentacije u prostoru i osnovnim nazivima što se tiče države, grada i tome slično. Dakle, strana, država, город je grad, ulica je ulica, prospekt je velika ulica, bulvar je bulevar, šose je magistrala, autostrada je autoput, broj, kao što kod nas kaže ulica i broj, u Rusiji se kaže nomer doma, dom, podsjećam vas, je zgrada ili kuća. U Rusiji se numerišu samo zgrade, ulaze se numerišu samo unutar zgrade. Dakle, možete da imate brojeve ulaza od 1 do 4, 10 ili 24, koliko već ima ulaza. Ali sam broj, nemam pojma, 15, 20 ili 25, ulica ta i ta, ulica Tverska je 25, se odnosi na čitavu zgradu. Ulaz u zgradu je podjezd. Село є село або деревня. Железнична станиця є вокзал. Железниця – железна дорога. Поїзд є воз. Аеропорт є обична установа, яка зміщена у центр града, яка iz koje ne poleću avione, ona, tu možete da prođete registraciju, tu možete da uvatite specijalan bus do aerodroma, pošto u Moskvi, na primjer, aerodrome su smeštene daleko od centra grada i ponekad lakše stići do tog aeroporta koji se nalazi kod metro stanice istog imena, na zelenoj grani moskovskog metroa i odatle vas voze autobus do vašeg aerodroma sa kog polećete. Aerodrom na ruskom je aerodrom.
Luka je port, brod je karabalj, gradski prevoz, gradski transport. Jezgro gradskog prevoza u Moskvi je metro. Već sam govorila nekoliko puta kako je to zgodno. Ponovit ću još jednom ko nas nije čuo. Znači, ako ste se slučajno izgubili u bilo kom ruskom gradu koji ima metro u Moskvi, Peterburgu ili drugom gradu, sve što treba je zaista da nađete najbližu metro stanicu. Od kada uđete u metro, vi ste praktično na sigurnom. I svako će se stići tamo gde treba, samo ako znate gde, naravno, jer na svakom, bukvalno na svakom ćošku i za svakog skretanja se nalazi vrlo dobro konceptirana i detaljna šema. Kako doći do nečeg? Kak prajti k, ako želite da pišačite? I kak prajehat k, ako mislite ili znate da treba da se koristi prevoz? Ako ne znate i niste sigurni, onda pitajte kak da braca. Takođe, interesantna priča sa ja sam stigao, dakle u Srbiji obično se kaže ja sam došao ili ja sam došla, ako u Rusiji kažete ja prišao ili ja prišla, to znači da ste hodili peške. Znači, ako kažete ja prišao u Moskvu ili ja prišla u Moskvu, mogu ljudi da pomisli da mnogo volite da pešačite i da ste pešačili od Srbije do Moskve. A u slučaju da hoćete pravilno da se izrazite, treba da kažete ja prijehal ili odnosno ja prijehala. Možete da kažete i ja prilicela ako ste doleteli avionom. A ako ste došli brodom, čak možete da kažete i ja preplil. Iako bukvalno ja preplil znači ja sam plivao, ali u ovom slučaju situacija je obrnuta. Znači ja preplil na korabli, znači ja sam došao brodom. Ili ja preplila na korabli. To je to što se tiče prethodnog časa, a danas ćemo se baviti nekim karakteristikama stvari kao što njihova boja i veličina. Dakle, boja na ruskom cvet. A cvet je cvetok, kao biljka. Bela, beli. Pošto je cvet na ruskom muškog roda, onda svi boje u nekoj nultoj poziciji, kad se nabrojavaju izdvojena predmeta, su, pominju se u muškom rodu. A kako su karakterišu predmet, onda njihov rod se menja zavisno od roda onog šta karakterišu. Ali u izvornoj poziciji, dakle, bela, beli, crna, crni, crvena, krasni, zelena, zeleni, plava, goluboj. Sa tom plavom bojem uvijek bude neka zabuna, jer vrlo često sa plavom bojem se asocira se i sinji i goluboj. Međutim, sinji je na ruskom teget, to je tamna boja, a plava je boja neba, recimo kao što je danas, goluboj. Žuta je žolti, naranđasta, aranđevi, brown – коричневый, розы – розовый, любичаста – фиолетовый. Како и любичица на русском фиалка, вот ясно, да и любичаста боя, вероятно, настала от назва любичицы, и у русском таиста боя везана за таистый цвет, как у любичица фиалка, боя е фиолетовый. За неярку зелену бою се в Руси користи израз болотный. Болото е мочвара, а болотный цвет е некаква зелена боя, да кажем, боя хаки, боя войнички униформе. I bordo je bardovi. Dakle, ponovit ću boje. Boja kao takva je cvet. Bela je beli, crna čorni, crvena krasni,
зелена, зелений, тегет, синій, плава, голубой, жута, жовтий, наранжеста, оранжевий, браун, коричневий, розе, розовий, любичаста, фіолетовий, пригушено-зелено-болотний і бордо-бордовий. Да видимо, још некі характеристики кои можемо да опишемо ствари. Велики, большой, малый, маленький, дебел, толстый, танок, тонкий, млад, молодой, стар, старый, нов, новий. Ізраз «старий» в русскому язику се користі, кад се описує како узраст, тако і узраст некі ствари. Може да буде старий човек, старий чоловік, или старий дом, стара куча, или старе плаття, или ці стара халіна. Лак – легкий, тежок, тяжолий. Необходен, нужний, безкористен, ненужний, далеко, далеко, близу, близько, високо, високо, низок, низко. Само да видимо, зараз да имамо нешто на скайпу. To nije za mene. Još jednom da ponovim ove reči. Veliki, balšoj. Mali, malinki. Debel, tolsti. Tanak, tonki. Mlad, maladoj. Star, stari. Nov, novi. Lak, lagan. Ljohki. Тежок, тяжелий, необходен, нужний, безкористен, ненужний, далекий или далек, далеко, близу, близок, близко, висок или високий, високо, и низок, низко. Читаю ще одну з речей з današніх часів, бачимо, да видимо вести культури із Русі, кої су також занімливі. Дакле, цвет білий, чорний, красний, зелений, тегет, синій, плава, голубой, жовтий, оранжевий, коричневий, розовий, фіолетовий, болотний, бордовий. Большой, маленький, толстий, тонкий, молодой, старий, новий, легкий, тяжелый, нужный, ненужный, далеко, близко, высоко, низко. То бы было все задано, что с этичей речью. И, да видимо, мало вести культуры. У ствари овая весть из области веры и духовности, кое яко лепа. Святыня Хиландара се налази у Руси. Са благослову Негове святости патриарха Московского и све Руси господина Кирилла и на позыв Неговок Высокопреосвященства митрополита Владимирского и Суздальского Евлогия
U ruskom gradu Vladimiru na praznik Vaznesenje gospodnja 29. maja održana proslava 800-godišnjice Vladimirske eparhije. U okviru te proslave bratstvo manastira Hilandara donijela česticu časnog krsta gospodnja, mošti srpskih svetitelja i kopiju ikone presvete Bogorodice Mlekopitateljnice na poklonjenje vernom ruskom narodu. Inicijatori i organizatori proslave i donošenje svetenja sa Svetoj Gore su Vladimirska mitropolija, dobrotvorni fond Afonsko prinašenje, Братство Синеве Атоса и поклонический центр Благословенный Атос. Делегация монастыря Хиландара на чело с игуманом архимандритом Методием, буравящим в Руси, со следующим программом. Далее 29 мая у Владимиру, после того 30 мая делегация посетила Муром, Свято-Вознесенский храм у том граду 31 мая Юрьев Польский, храм Святого Архангела Михаила 31 мая град Александров, Свято-Успенский монастырь, онда 1 июн Москва, храм Святого Иоанна Крестителя, меток Свято-Троицкий Сергиевы Лавры. И от 2 до 4 июня Санкт-Петербург, Воскресенский Новодевичий монастырь. Святыня Хиландара, кое се по благослову игумана и одобрению Святой Горы доносит в Русию, су частицы частного крыста Господняк, мошти святок цара Уроша, святок князя Лазара, святок Стефана Штильяновича, святок Джорджа Кратовца и святок привлачких мученика и святок Анастасии, и святой Анастасии. Посети хиландарских монаха и сусрет верного народа русской церкви с атонским и сербским святынями уприличены су у оквиру обележавания два велика юбилея, 800 година основания Владимирской епархии и 100 година от початка Первого светского рата. Организаторы сусрета су посебно желели да нагласи вековное единство русского и сербского народа, кое осведочено у многим ратовима, приятельствима и церквенной заедницы. Ovo poseta predstavlja drugu etapu projekta Jedinstvo van granica, koju su pokrenuli dobrotvorni fond Afonsko prinašenje i Bratstvo Sinove Atosa sa ciljem zasnivanja i ojećanja veza među pravoslavnim hrišćanima, bez obzira na nacionalnost, političko uverenje i granice. Ovo već sam pročitala u cilini jer je zaista mnogo lepa i činilo mi se da ovde nema šta da se skrati. А сад мало вести из культурного живота Руси. У Руси сада люди читают выше в односу на ранний период. У главном читают детективы и любовные романы. Романы о любови берут за читание 13% испытанника. А также жители граждане Руси воле детективы, страны и домаче, воле и акционные детективы, тражены су книги из истории, особенно из истории Руси, них читаю около 11% испытанника. Без обзора, что брой людей, кои активно читают книги порастало, еш увек не истигло не о 92-х година и ранних година. Классика, русская классика, как и светскую классику, бира сваки 10-й испытанник. 9% су признали да воле фантастику. Дечьи книги читают 8% испытанника. Još 8% сазнавају из книга о лепоте, здравлю и психологии. Мемуары воле 7% русских читовца, а дела современных авторов также 7%. То есть только о читанию книги в Руси. Отприлики у просеку 4,5 книги за 3 месяца.
pročita srednji aktivan ruski čitavac. A u Rusiji je otvoren još jedan filmski festival, ovog puta i to Kinotaur. Savremeni Kinotaur specializoval otkrivanje novih režisera, izvođenje u svet, da kažemo tako, imena koje, za koje još niko nije čuo, tima se bavi već dugi niz godina. I aktivno se bavi promocijom toga, a jedan od organizatora Kinotaura, u stvari najistaknuti organizator je režiser Fedor Bondarčuk, koga ne moramo mnogo da predstavljamo. Dovoljno da se setimo njegovog čuvenog filma Rat i mir. I Dmitrij Djužev. Dmitrij Djuževa srpski gledalci mogli da vidi u filmu, u serijalu zapravo, krimi serijalu Sašina ekipa u Ulozi kosmosa i u filmu Pop, ako se ne varam. A u Njujorku triumfalno završilo na gostovanje Vahtangovskog teatra ili pozorišta Vahtangova iz Moskve. Gostovanje je završeno predstavljanjem komada Evgenija Onegin. Gostovanje je bilo zaista triumfalno, slobodnih mjesta u pozorišnim salama nije bila. Četiri večeri za redom na ulazu u City Center u New Yorku bila ogromna gužva, a posljednje izvođenje je oborilo svi rekorde po količini ljudi koji željeli da vidi neobičnu pozorišnu versiju enciklopedije ruskog života, kako zove Evgenija Onegin. Interesantne stvari se dešavaju u samoj Rusiji. Evo jedna interesantna vest. Ovih dana u Moskvi veliki akademski hor Ruske državne filharmonije, kojim rukovodi Boris Tarakanov, sprema interesantan eksperiment koji se nalazi na ivici onog što se obično dešava. Projekat se zove Rahmaninov Go to the Rock i uključuje dela Rahmaninova Proleće i tri ruske pesme koji budu izvedeni u stilu rock. Simfonički orkestar državne filharmonije sarađivajući sa rock grupom Tanagra i napravići sintezu. Sve se to dešava u filharmoniji, a rukovodiće dirigentom, u smislu dirigenta, nastupići Vladimir Kern. Umjetnički rukovodilac hora, koji će također učestvovati u izvođenju Tarakanov, je ubeđen da je Rahmaninov bio bi zadovoljan takvom interpretacijom, jer svi znaju da svoji koncerte za klavir on i sam volio da izvodi u stilu džeza. A komad repeticija orkestra ili proba orkestra u pozorištu Natalije Sac, to je čuveno dečje pozorište u Moskvi, orkestrom na tom izvođenju će rukovoditi potomak Verdi. Potomak Verdi, maestro Simone Firmani. Očekuju se neverovatno izvođenje, koje delom će biti improvizacija, u kom dirigent će da stvara veliku muziku, a usput će da daje intervju. Još jedno vest o stanju čitanja u Rusiji. U Državnoj dumi Ruske federacije knjige o Harry Potteru su okarakterisali kao pošasti.
a za decu predložili otvaranje više književnih takmičenja. 30. maja, dva dana pre dana zaštite deci, Sergej Nariškin, koji je skoro bio u Beogradu, skupil u jednoj od sala Državne dume pisci i izdavači knjige za decu. Speaker dume vjerovatno želio da povede razgovor o kulturnoj politici, o novim udžbenikama iz istorije književnosti, o učešću dečih pisaca u razredi tih udžbenika, ali pisci želio da govori o svojim problemima, tako da nije baš ispalo kao što on očekivao. Ali diskusija bila vrlo žučna i živahna. Na početku susreta Sergej Nariškin pomenuo čuvenu pesmu Vladimira Vysockog o tome da deca treba da čitaju knjige koje su njima potrebne, da kažemo, i sa osvrtom na ulogu knjige u ruskoj nacionalnoj kulturi. Onda tu koncepcija udžbenika ostala malo po strani, a svi su se prebacili na raspravu o trenutnom stanju u dečje književnosti. Naravno se dotakli i Harry Pottera, koji dalje lidira na svjetskom tržištu dečje književnosti. Ipak odnos prema toj seriji nije baš se odredio. Gledanja su bila podeljena, gledišta su bila podeljena. Neki smatraju da deca bolje da ne čitaju ništa, nego da čitaju Harry Potter, a drugi smatraju da još se nije rodio pisac koji može da parira Joan Rowling. Svakako je zaključak da bi se unapredilo dečje književnosti, da bi deca više čitalo, neophodno povećati rad na polju organizovanja dečjih književnih takmičenja, dečjih olimpijada, na polju gostovanja dečjih pisaca u školama, na polju snimanja filmova prema delama ruskih i svjetskih klasika. I otprilike tako je završen taj disput, a i naše današnje vesti iz Rusije. Ja se vama zahvaljujem. U studiju bila Irina Stojićević sa programom Ruskih kao što jeste, koji je deo emisije Ruski sad. Svako dobro. Ruski sad. Ruski.